širom Srbije, regiona i sveta, pomaže Bog svima. Evo nas u automobilu na putu ka studiju televizije Happy u Zemunu, gde je danas za 8.30 zakazan direktan televizijski duel između mene i Aleksandra Vučića. Kao što vidite, velike manipulacije su u toku od strane menadžmenta televizije Happy i Milomira Marića, čiji je saradnik juče pozvao našu informativnu službu i kasno sinoć ponudio da budem gost na jutarnjem programu u isto vreme kada je Aleksandar Vučić, što je naravno jasan signal da je u pitanju nameštaljka za jedan direktan televizijski duel. Iako sam poziv dobio veoma kasno sinoć, odgovorio sam Mariću porukom da prihvatam, iako nije korektno, jer nisam želeo da me nameste kako jeli ne smem da dođem na direktan duel sa Aleksandrom Vučićem. Nakon toga Informer krenuo sa svojom suludom pričom kako mi dolazimo da upadnemo u TV Happy, kako imamo ne znam kakve druge namere, a kao što vidite idem sam na ovu televiziju i želim direktno sučeljavanje sa Aleksandrom Vučićem. Zaista, Mariću, kako ti nije sramota da se koristiš takvim metodama, da lažeš i da sada otkazuješ duel? Čega ste se uplašili? Šta je toliko strašno u jednom direktnom televizijskom duelu? Evo, približavamo se zgradi televizije Happy, idemo pravo u studio i da vidimo šta je sporno i šta je problem i zbog čega je taj duel otkazan. Da li se Vučić uplašio ili o čemu se drugo zapravo ovde radi? Stigli smo, krećemo. Kaže i onda ovaj mene sprečava da ja uđem i onda u direktnom TV prenosu kaže znate šta, evo nije smeo da dođe. Te fazoni, te fore, ovaj, Marićeve, stare udbaške, nema potrebe ovaj da nasedamo na njih. Čemu toliko obezbeđenja? Ja sam došao sam, kao što vidite. Šta je problem? Pa znam, a čemu onda toliko obezbeđenja? Za jednog čoveka. A šta sad stanjate, vide ljudi da vas ima 5-6. Za mene je jedno, mislim, ja ne vidim šta mogu da ugrozim predsjednika ili Marića. Ili bilo koga. Niti mi je to namera. Što predsjednik ne smije na direktan TV duel, to je pravo pitanje za njega.
tako da ovo tumačimo i kao... ograničavanje ove slobode kretanja ili... Znam, ali ja sam pozvan na televizijsko gostovanje. Sad ispada da ja neću da dođem, da ja ne smijem da dođem, a vi me sprečavate kad uđem, a ja stojim ispred studija. Ali dobro, ovaj. Pa već ćemo javnost o tome, nije sporno. Ne bude posle da ja nisam došao. A vi mi kažete da ne mogu doći? Ja samo kažem ako. Znate kako sad, već ovo što da polemišemo to. Ne pozvani... Čekajte, ja sam došao na studio i vi vas 10 ljudi mi ne radite. Da prvo ne znam ko ste vi, to je prva stvar. Pa, ja znam ko sam ja i znam da me Marić pozvao do jutru s 8 i pa ne znam ko ste vi. Znači šta, krajnje je neko rekao da sada Marić u 8.30 kada Vučić uđe u studio kaže da ja nisam došao. Nema potrebe za bilo kakvom pričom. Samo se malo pomogite. Stojite nam na kapi. Da, vi mene sprečavate, mene ograničavate slobodu kretanja. Samo malo pomogite. Ja mogu duđe. Ne mogu ovo pomogite. Što sam pozvan onda na emisiju? Znači, vjerovatno je došlo do... Do otkazivanja emisije. Da je otkazan duel s Vučićem. A kako recite otkazan duel s Vučićem, nemojte izmišljati. Ma nemaš, gospodine, nemojte, ako ćete pojem da otkazite na mene, nema zapravo. Ali da samo sve potrebno. A molim vas da vi pozovete Marića, možete li mi dati Marića? Pozovite Marića da izađe. On me pozvao juče. Hvala. Vi ste iz obezbeđenja, pa ovo sam ti jeste emisije. Kada je sam najbolji? Stvarno nije korektno, vi se pozivate na duela, a danas kao nema duela. Poštovani prijatelji, kao što imate priliku da vidite ogromno obezbeđenje ispred zgrade televizije Happy ovdje u Zemunu. Verovatno se očekuje dolazak predsjednika Srbije Aleksandra Vučića koji će kao i uvijek hrabro ući sam u studio televizije Happy jutarnji program kod Marića, a onda će slavodobitno objaviti kako jeli ja nisam smeo da dođem na direktan televizijski duel, iako ja stojim evo kao što vidite ispred zgrade televizije Happy u Aleksandra Dubčeka u Zemunu. Sada ćemo naravno pretpostavljam vidjeti i dolazak evo predsjednika uživo. Evo možete da propratite kako to izgleda. Ne znam čemu ovo obezbeđenje, ja sam sigurno ne nameravam da ugrozim predsjednika. Evo vidite. I naravno pogledajte ovo, zatvaraju se, blindiraju se vrata televizije Happy nakon ulaska. Pa ovo je zaista genijalno. Blindirana vrata televizije Happy nakon ulaska predsjednika Aleksandra Vučića u studio kod Marića. 10 ljudi u obezbeđenju, ja sam dolazim na duel na koji sam pozvan. I zamislite sada, Aleksandar Vučić gostuje sam po ko zna koji put. Napada sve nas iz opozicije i onda Marić onako elegantno u njegovom doušničkom stilu kaže evo vidite pozvao sam i Boška Obradovića da nam se pridruži jutro u jutarnjem programu, ali on nije smeo da dođe. A ja sve vreme stojim ispred blindiranih vrata televizije Happy koji su zatvoreni. Ostalo malo su otvorene, ajmo da probamo još jedno, možda zaista i uđem. Gospodine Obradović, čekajte,
Privatno? Da, privatno. Molim da se evo, vratite se vi meni, ima javnosti. Evo, objasnite zašto ja ne mogu. Evo, da, evo, ja vas molim da vi objasnite. A znači, gospođa može da uđe? Ja. Gospođa može da uđe, samo ja ne mogu. Znači, svi mogu da uđe, samo ja ne mogu, jel? Vi niste zaposleni. Pa da li ja sam pozvan na emisiju? Ne možete objasniti javnosti ko je uzmano? Ha, bežite, pa evo što se sklanjate, šta vam je? Evo objasnite ljudima, zašto ja ne mogu da uđem? Pa gde bežite sad? Dajte mi ovaj se ponašati kada imate 10 godina. Pa dobro, ako, evo neka građani, ja vas molim evo još jednom da prenesete. Ha, čekajte, može se uđe ili ne može? Znači, definitivno ne može. Evo, poštovani građani Srbije, ovo je jedan sjajan dokaz kako izgleda režim Aleksandra Vučića i kako izgleda sloboda medija u Srbiji. Imali smo priliku da me sinoć kasno Milomir Marić pozove da budem gost u jutarnjem programu televizije Happy zajedno sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem i da tu konačno imam priliku da mu postavim sva ona pitanja na koja ne odgovara već mesecima unazad. Ja sam naravno pustio poruku Mariću, prihvatio taj direktan televizijski duel, objavio to na svim društvenim mrežama, iako je televizija Happy izbegla da to objavi u svojoj najavi današnje emisije, i naravno onda je krenula jedna velika igranka u stilu Milomira Marića, kako se sada otkazuje ovaj direktan duelski duel, kako praktično do toga nikada nije ni došlo, jer se Aleksandar Vučić jednostavno uplašio. Kada je video reakcije na internetu, kada je video oduševljenje kod građana da konačno dođe do jednog takvog direktnog sučeljavanja, onda su nas sačekala blindirana vrata i ogromno obezbeđenje televizije Happy i predsednika Republike Srbije Aleksandra Vučića. Upravo ste propratili ulazak kolone vozila Aleksandra Vučića i nakon toga zatvaranje ovih blindiranih vrata. Sada će se naravno desiti ono što sam već nagovestio jutros. Marić je na početku, odnosno u svom intervjuu sa Aleksandrom Vučićem reći ti kako sam i ja pozvan da gostujem, a onda naravno nisam smeo da dođem i to je njihova ideja da pred izbornu tišinu pošalju jednu poruku kako nisam smeo da dođem na direktan televizijski duel. Kao što vidite, ja se nalazim ispred zgrade televizije Happy u Zemunu i naravno, evo, prilike da Aleksandar Vučić odgovori na jedno jednostavno pitanje. Zašto je ponovo pobegao sa direktnog televizijskog duela? Zašto je toliko strašno izaći na jedan direktan televizijski duel posle 6 godina bežanja? Ovo će svakako biti pitanje na koje će Aleksandar Vučić i Milomir Marić morati da odgovaraju, a sada će pretpostavljam krenuti njihova uobičajena seansa na jutarnjem programu na televiziji Happy. Lako je veliki mangupe Aleksandru Vučiću gostovati sam, da nemaš nikoga ko ima drugačije mišljenje, da nemaš nikoga ko ti postavi pitanje i da glumiš veliku političku facu. Ali ti jedino to umeš jer si jedna najobičnija politička kukavica.